Opšte je poznato da je za socijalizaciju zatvorenika potrebna aktivnost koja im utiče na raspoloženje, nekako ih relaksira i čini ih korisnim. To nam je tema u sledećih par minuta. U poslednjih 10 godina broj osuđenih lica u zatvorima u Srbiji raste. Zatvori su prenaseljeni. Srbija danas ima najveću stopu prenaseljenosti zatvora u Evropi. Po nekim podacima, 60% tih ljudi su povratnici koji izlaze iz zatvora samo da bi se ponovo u njega vratili. Jedno osuđeno lice košta državu 20 evra dnevno, ili 608 evra mesečno, ili 7300 evra godišnje, što je više od prosečne plate jednog zaposlenog u Srbiji. Osuđena lica žive u teškim uslovima u zatvorima sa malim šansama za promenu i odatle izlaze kao formirani kriminalci koji nanose još više štete i državi i građanima. Ovi ljudi se ponovo vraćaju u zatvor, čime se problem produbljuje, a krug zatvara. Tako i Srbija i njeni građani postaju zatvorenici sopstvenog zatvorskog sistema kog ne mogu da izađu. Ta situacija se obično gura pod tepih, a javno se bavi time samo kad izbije neka afera. Ali sve ono što se skriva, na kraju nam se vrati kao bumerang. Da li postoji rešenje? Grupa ljudi, okupljenih oko 3 organizacije, odlučila je da se suoči sa problemom i ponudi konkretna rešenja. Putem pozorišta. Zato je napravljen projekat Od kršenja do stvaranja zakona. 300 osuđenika iz 2 zatvora pričalo je svoje priče 3 meseca, da bi od njih bila napravljena dokumentarna pozorišna predstava. Ova predstava biće prikazana pred više od 1200 osuđenika, kao i u pozorištima širom Srbije. Biće to povod za diskusiju. Iz nje će proisteći predlozi izmena zakona i praksi u kaznenom sistemu Srbije. Tako, po prvi put osuđena lica imaju direktnu mogućnost da utiču na svoj položaj i poboljšaju ga, čime povećavaju svoje šanse za rehabilitaciju tokom služenja kazne. Tako i prekršioci zakona mogu da postanu konstruktivni građani države. Neka se krug prekine. Za vikend u Beogradu biće izvedena predstava Banja Robija. Gošća našeg programa, rediteljka predstave Aleksandra Jelić. Želim vam dobro jutro i dobrodošlicu. U predstavi glume pravi robijaši, da tako? Jednim delom bivši osuđenici, da. Ljudi koji su nekada bili na našim dramskim radionicama dok su se aktivnosti apsarta odvijale u zatvorima. Danas su se vratili, odnosno u prethodnom periodu su se vratili u zatvore kao jel, saradnici apsarta. Nevedno je potpuno drugoj ulozi. I šta kažu? Pa, kažu šta da je oni moguće. Kažu, a kakav je vaš otisak? Kažu da je moguće. Mislite na ljude koji su deo tima? Da. Pa bilo je zaista neverovatno kad smo se vratili i bilo je za njih i emotivno i neobično da, i naravno i za ljude koji rade u zatvoru, bilo je neobično da vide ljude koji su ponovo došli, ali u jednoj drugoj ulozi. Nisu se vratili po novoj kazni, nego su se vratili kao primer, radionici. Kao dobar primer. Kao dobar primer, tako je. Redak, ali mogući. To je ona, to je poruka koju mi šaljemo. Zašto se u ovom filmu kaže da oni izlaze kao gotovi kriminalci iz zatvora? Zato što je stopa povratništva, strašno velika. Naravno da na nju, ona je kao što ste videli u spotu preko 60 i nešto%. Naravno da na... To je ogroman procenat. To je ogroman procenat. Naravno da su i drugi neki elementi i drugi neki drugi neke stavke važne u celoj toj priči i utiču na taj broj, ali jedna od bitnih stvari jeste šta ti ljudi dobijaju dok služe kaznu. Znači koje su njihove šanse da se zaista promene? A koje su? Male. Male zato što je zatvori su prenaseljeni, zaista nedostaju programi u samim kaznenim ustanovama. U stvari upravo u tome suština. Nešto su prenaseljeni, nego što nedostaje u programi. Tako je, nedostaju programi i nedostaju i ljudi. Nedostaju ljudi, nažalost, strašno mali broj zaposlenih koji mogu da uopšte rade. Na primjer, imate jednog lekara na nekoliko stotina osuđenika. Neki od glavnih problema kojima mi govorimo u predstavi su zdravstvena zaštita, tretman, nasilje, ali naravno i ono što ide posle zatvora, to je prihvat u zajednicu. Znači, kako zajednica prihvata, koje su mogućnosti, tako je, koje su mogućnosti jednog čovjeka kad izađe da se zapravo zaposli i tako dalje. To su neka pitanja kojima se u predstavi govori. A ko je pisao tekst za ovu predstavu? Tekst je dokumentaran. Dramaturg je Bogdan Španjević, ali tekst je nastao zapravo kroz radionice koje smo imali sa osuđenim licima u 2 zatvora, negde više od 300 osuđenika. To su koje zatvori? Kazneno popravni zavod Sremska Mitrovica, okružni zatvor u Novom Sadu. Jeste bili tamo? Da, naravno. I?
kako izgleda? Kako izgleda? Teško je. Mislim, ja sam godinama radila u zatvoru i znam dosta toga kako izgleda život tamo, ali zaista ono sa čime se susretnete jeste da su nekako male mogućnosti da čovek nešto učini za sebe. Naravno da većina naših gledalaca ima stav i osjećanje da ako je neko počinio krivično delo... Da su krivi. Naravno, krivica stoji, niko ne pokušava to da umanji. Međutim, pitanje je zaista šta mi želimo da zatvor bude, da li je zatvor ustanova u kojima samo želimo da držimo te ljude izolovane ili želimo da pružimo neku šansu da se stvarno promene. I ova predstava upravo tome služi, da pozove građane da učestvuju u diskusiji, pošto je predstava interaktivna, to je forum predstava i negde pita građane šta i kako misle, jer je predstava inače izvođena i u drugim zatvorima, izvedena do sada u tri zatvora i tu smo pružili... I kako su bile reakcije? Reakcije su bile neverovatne, oni su potpuno bili s jedne strane iznenađeni, oduševljeni da neko prikazuje njihov život, da se neko bavi uopšte njima i da su dobili mogućnost da progovore, da je neko uzeo za ozbiljno to što imaju da kažu i da želi na neki način da im omogući da se čuje i njihov glas. Sa druge strane, evo sad se susrećemo sa tom situacijom da ne znamo da li će se dalje projekat nastaviti jer još uvek čekamo dozvolu uprave za izvođenje u drugim zatvorima, prosto postoji neka sumnja. Kako sve to izgleda? Da. Ta procedura, da li je komplikovana? Dakle, dobiti sve saglasnosti dozvolu? Jeste, treba da. Saglasnosti se dobijaju od uprave za izvršenje krivičnih sankcija i moraju da se saglase sa tim koje su naše aktivnosti i kako ćemo ih sprovoditi i da li su dovoljno bezbedne za sve učesnike. Da, kako ste organizovali gostovanje? Gde? Do sad smo izvodili predstavu u tri kazneno-popravna zavoda od javnih prostora u Kragujevcu, Nišu i Novom Sadu. Sa na koju smo bili pre nedelju dana. I evo sada po prvi i poslednji put u Beogradu, znači dva izvođenja za redom u Domu omladine od 19 časova subota i nedelje. Moram da kažem da je cena karte veoma popularna, svega 200 dinara. Da, hvala puno što ste bili gostova u programu. Hvala vam. Najavi ovog događaja, raditeljka predstave, koja se zove, kako smo rekli? Banja Robije. Banja Robije. Čekajte, banja, to bi trebalo da bude asocijacija na nešto dobro. Tako je, to je u slengu osuđeničkom ironičan jedan. Da. Raditeljka Aleksandra Jelić, hvala još jednom na gostovanju.